Pa eto, mi sticam nekih raznih okolnosti od početka sezone i još uvijek nismo nastupili u punom sastavu. Doduše na nekim utakmicama jesmo, ali ne svakako u najboljem zdravstvenom stanju. I sada situacija nije baš najbolja, ali je bolja od nekih prethodnih utakmica. Ja očekujem da podignemo nivo forme. Mi smo inače u uzlaznoj putanji. Neke utakmice smo nažalost izgubili malo našim neiskustvom, malo i na neku lošu sreću. Očekujem da se to sad na neki način vrati. Ekipa Žarkova je jedna nezgodna ekipa, mlada, poletna, puno trče, puno skaču. Međutim, mislim da je to način igre koji nama odgovara i da ćemo mi adekvatno moći da odgovorimo na njihov ritam i način igre. Očekujem da će njima ipak biti malo teže da se prilagode našem načinu igre nego što je to slučaj sa nama. I očekujem svakako jednu dobru utakmicu i našu pobjedu.